Evo, pogledajte. Ovo, pogledajte. E, sad. Pođe, dete, ja ne mogu da, ja... To je sad drugi problem, verovatno. Ja tu ne da, mogu da upadnem. Tu sigurno ne mogu da upadnem. Ali zato deca se igraju, šetamo dobro. Ih tu. Dobro. Oni se gotovo, ode dete u... I to je problem, a problem je, razgovarao sam sa vašim komšijom. On je to seko čovek, preključe, on je sam to ovde, radao. Ovde nema ograde. Znači, ni tamo ni ovde? Nema ograde ni ovde, a nema ograde ni tamo. Sretene, 400.000 je predviđeno, a predračunska je vezatna prajena. I sad ako vam kažem, razumem, ako vam kažem da je za to nadležna država Srbija, to što sam vam rekao ja. Regionalni put je državni put. Vi ćete sad reći to, naravno nas ne zanima, ja znam odgovor. Nas ne zanima da li je to državni ili gradski. Ja tu prolaze Beograđani, prolaze Beograđani, već prolaze svi Piroćanci. Svi. Prolaze Piroćanci, a i oni koji putuju za Babušnicu i Leskovac, prolaze ovde. Od Dimitrova pa Palanka. Pa dobro, kažemo, ovo je prava z Babušnica, Vlasotince i naravno sva sela koja gravitiraju ka u tom delu. To vas, naravno, puno ne zanima, ali ponekad je možda bespredmetno da se mi žalimo i da kažemo šta da radimo, kad ne smemo da radimo. Vas znamo, ne znamo nikad. Da radimo, ne možemo, jer nije naše. A kad kažemo nije naše, to ne znači da ne smemo ništa da radimo. A čekaj, mi šta smo, vaš ili šta? Ne, radi se o putu. Vi ste naši, a put nije naš. A zato što ste vi naši, a put nije naš, onda ćemo onima čiji je put reći da urade, jer ste vi naši, a oni su... Ako smo vaši, malo imate razumijenja. Ali oni su onda valjda i naši i vaši. Zajednički.